Gospodine Savov, sušica koja je tokom godine maltene bez vode, ovoga puta je ugrozila jedno domaćinstvo ovde koliko vidimo, ali ste naložili da se postavi nasip. Evo da prikažemo ovu situaciju sada. Ja sam sinoć bio na ovom terenu negde oko 20, između 21 i 22. Tu sam bio sa meštanima koji su bili ugroženi i konstatovali smo da još uvek reka, s obzirom da jeste visoka i jeste da se voda izlazi na ovom mestu gde tu, ali ne ugrožava domaćinstvo i oni mogu normalno da prilaze svojim domaćinstvima. Međutim, rekao sam im da ako ujutru dođe do pogoršanja situacije, da odmah jave, da mi intervenišemo i jutro sam dobio informaciju da je nadošla sušica i da treba intervenisati. Evo, dva kamiona iz komunalca, dva kamiona šljunka su dovežena da bismo napravili beden da ne bi se voda izlivala u ova domaćinstva koja su pored reke. Prema vašoj proceni, da li preti opasnost i dalje? Ne bi trebalo da preti, s obzirom da nema više padavina. Ovo je vrlo čudna reka. Mislim, ona tokom najvećeg dela godine i ne postoji. Ona postoji samo kada dođe do naglog slivanja vode sa okolnih brda i planina. Klasična bujična voda koja samo traje nekoliko dana ili par meseci tokom godine, ali evo, kad ona dođe, prilično je opasna, ali, kažem, očekujem da dođe do smanjenja korita ove reke. Ali ovde nije bilo nikakvih incidenata, znači vode nema u dvorištima, tu se nešto malo izliva i brzom intervencijom sve je sanirano. Da smo ostavili, možda bi došlo do ugrožavanja imovine meštana koji su tu u neposrednoj blizini, ali evo, jutro smo navezli dovoljno šljunka i rekli meštanima da oni sami taj šljunak urede i naprave beden.